Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Evo na samom početku. Reklama za Svetu Božju riječ. Prevod Đure Daničića i Vuka Stefanovića Karadžića. Ako nemate, možete dobiti besplatan primjerak. Ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi docusangelos@yahoo.com, zahvaljujući sponzorima i prijateljima kanala koji su obezbedili Sveta pisma, vi možete da poručite sebi besplatan primjerak Svetoga pisma i da imate i da jednostavno možete da sami čitate, proučavate i pratite ono što se nalazi u Svetoj Božjoj reči. Ako niste zapratili kanal, subscribe, onda to uradite, lajkujte. Nekada se to subscribe kaže za pretplatite se, kao kad se neko pretplati na neki časopis, ali to ne znači da treba da platite, samo treba da stisnete to dugme dole suštinski da biste dobijali informacije o svakom novom videu koji se pojavi na ovom kanalu. Naime, vidimo da je u toku ove noći, danas je sreda kad snimam ovaj video, bio napad, veliki napad iz Irana na Izrael. Neki kažu da su ispalili 200, a neki kažu da su ispalili između 500 i 600 tih balističkih raketa koje su probile odbranu gvozdene kupole i gađale su neke vojne aerodrome u Izraelu i kažu da su uništili preko 20 F-35 aviona, što znači da je šteta onako prilično velika, par milijardi dolara, ako je to tačno. Sada, to je samo jedna informacija koja je došla i gađali su tamo gde se nalaze te vojne trupe i te obaveštajne službe Izraela. Jedan dobar deo toga su uspjeli da obore, ali jedan dobar deo toga nisu uspjeli da obore, jer kada na vas leti roj od 300, 400, 500, 600 balističkih raketa, onda tu nema neke odbrane. Dakle, vrlo je teško odbraniti se od takvog jednog masivnog, kolosalnog napada koji se desio. Tako da je tamo situacija onako baš loša. Izrael kaže da će se osvetiti za to. Iranu, sad Iran je malo daleko i to neće baš da bude tako jednostavno. A u međuvremenu su Izraelci u prethodnim satima pre nego što su dobili sve te rakete po svojoj glavi ušli na područje Libanona, taj dole zapadni deo, i u tom pograničnom delu ušli su tenkovima. Međutim, te rakete koje su pucale na njih iz Irana su gađali te neke tenkove i te neke položaje. Sad, gađati iz Irana neke tenkove tamo, to je jako daleko. Šta su oni pogodili i gde su pogodili? Kažu da su pogodili taj aerodrom i da su napravili najveću štetu na tim F-35 avionima, to je uništili su čitavu eskadrilu toga. Hamas, to jest ne Hamas, nego Hezbollah, kaže da će se oni boriti. Mada kada su tamo ovi ušli, oni nemaju baš takvo oružje i nemaju mogućnost da se odbrane, jer su ušli sa mnogo tenkova, tih tenkova na gusenicama, na točkićima, ovim gumenim, i sa nekim samohodnim topovima, i opalili su po njima i svih plotuna, po Hezbollahu. I ono je bilo najbolje da nema tog Hezbollaha i da nema tog Hamasa i sve je bilo u redu. Da je Pera otišao pravo u policiju, sve je bilo u redu, ali se to nije desilo. I zato je situacija sada onako vrlo, vrlo napeta. Biden je juče zapovedio američkoj vojsci da puca na te rakete i da brani Izrael, a u tom napadu koji će se desiti, verovatno su i oni znali da se tako nešto dešava, i sad neki komentatori kažu da je moguće da će Izrael sad to malo da proguta žabu i da oni neće da prave odmazdu na Iran, zato što su oni pobili tamo neke Hezbollah vođe i njihovog tamo nekog vođu su ubili, i sada bi to trebalo da bude tante za mante, ti meni, ja tebi, i da tu negde stane. I ono bi svakako bilo dobro
kada bi to bilo tante za mante, kada bi to tu stalo i kada više ne bi bilo haosa. Ali svakako đavo neće mirovati i bit će tu još, verovatno još problema, još napetosti. I verovatno će biti nekakav odgovor Izraela, da baš ne bude da ste nas zveknuli po Tinteri i razvalili nam tolke avione i napravili nam toliko finansijsku štetu, a mi vama ništa da ne odgovorimo. Jer Jevreji našta su jako osjetljivi, a to su na pare. Dakle, oni od svega više vole novac, mada to i ovi drugi narodi nisu bolji od toga, ali oni imaju poseban taj afinitet ka novcu. Tako da je tamo situacija onako krajnje napeta, krajnje komplikovana i sad tu ima mnoge analize šta može da bude. Najveći problem koji možda proistekne iz toga, ako to kojim slučajem eskalira ili ako već nije eskaliralo sa samim tim napadom Irana na Izrael iz tih 500-600 balističkih raketa koje su gađali, a to je da ako se tu oko Irana, se tu uključi Amerika i tu se sve zakomplikuje, najveći problem po ostatak sveta će biti suštinski nafta, jer 30% nafte svetsko tržište dobija iz Irana. Ako ta nafta ne bude stizala iz Irana i tu se sad na Bliskom istoku zapuca na tamo i na ovamo sa svih strana, onda ćemo mi da se vozimo na električne automobile. To jest, može da dođe do toga da benzina ne bude, da dizela ne bude ili da ga bude, ali po nekoj ceni koja neće biti ni malo prihvatljiva ni za koga. I to je možda onako po ostatak sveta trenutno prvi udar koji se može desiti, to je na skok cene nafte. A onda posle slede druge posledice, jer vidjeli smo kolike posledice je na ekonomiju sveta ostavio rat u Ukrajini, onako koji je eskalirao, i kolike tek posledice može ostaviti ovaj sukob između Izraela i Irana, to jest između Izraela, Amerike i Irana. Tako da tu zaista može da bude baš problematična cela ta priča i cela ta situacija na Bliskom istoku. Pa vidjet ćemo kako će se to razrešiti. U naredna 24 sata ćemo sigurno znati u kom smeru će to da krene, jer danas će biti opet neke shuttle diplomatije, opet će Amerika kontaktirati Iran, jer oni svi kontaktiraju međusobno, a ovamo se tuku i narod strada, što je najgora stvar, znači kao i Ukrajini. Ukrajina, iako one ratuju sa Rusima, ipak imaju neke kontakte i oni tamo, nešto i oni tu pričaju, nešto se tu dešava, mnogo toga se dešava. Tako da mi ne znamo baš sve šta se dešava i nemamo pojma šta je sve u ludim glavama stavljeno onako šta oni zamišljaju. Ono što je bitno, to je da Amerika ne želi tu eskalaciju, jer oni imaju sada još koji dan do njihovih izbora tamo, dakle to je jako blizu, evo danas je 2. oktobar, znači u novembru oni imaju 5. novembra izbore, u stvari pre toga ide nešto pošta ovamo namo, to mućkanje sa tim dodavanjem glasova po 200-300 hiljada glasova, jedan put dođe, a za ovog drugog nema ni jedan, dakle to su čiste mućke i to je potpuno jasno da je reč o krađi. I toga će biti verovatno i sada, ali njima baš ne odgovara da to sad na Bliskom istoku eskalira i eksplodira, jer zbog tih izbora Amerikanci su prilično osjetljivi na Izrael i pošto u Americi ima jako puno protestanata i Amerika podržava svetu zemlju, Jerusalim posebno, Hramska gora, jedan veliki broj vernika protestanata to podržava i naravno da ako do toga dođe, do tog velikog haosa, to po Bajdena neće biti dobro i ovu Kamilu Harris svakako neće biti dobro, dakle, jer oni su više za tu opciju bezboštva, to je satanizma, nego li za stranu Božju. I tu svakako njima ne paše to sad što se dešava tamo i zato su oni pokušali da ako može da se to sve nekako odloži do posle izbora, pa kad oni to te izbore završe i eventualno pobede, da onda posle se tu nekako neka makljaža dešava, kako god.
Međutim, očito da se to nije zadržalo, jer i sami Jevreji i Netanjahu smatra da ako sad je prilika, jer posle je pitanje kako će da bude, jer oni žele pošto potvo da vuku Ameriku i da reše najveći problem koji imaju, a to je Iran. Jer zapravo svo zlo koje ima Izrael, koje trpi, dolazi isključivo od Iranaca, to je od te elite koja tamo vodi tu državu, i od tih Persijanaca zapravo. To je staro Persijsko carstvo koje je također držalo cao taj prostor i oni finansiraju sve te muslimane u Gazi, sve te muslimane Hezbolaha koji ubijaju Jevreje, koji prave nered na sve strane. I to nije od juče, to traje ko zna otkad. To je otkad postoji država Izrael, oni to neprekidno rade i žele da ga nema Izrael. Dakle, tako da najveći problem na Bliskom istoku predstavlja Iran, militantno muslimanski Iran koji jednostavno ne preza ni od čega da bi došli do nekog svog cilja. Nije bitno koliko će ljudi da pogine, njihovih i tuđih, oni imaju sve neke svoje ciljeve. Tako da je tu situacija krajnje, krajnje loša. I kada čitamo Stari Zavet, interesantno je, evo prošlo je od, recimo, od tih vremena kada je Izrael bio država, dakle, u vreme Davida, pa posle, pa svih tih careva Izraelovih, i onda je nestao hram prvi put Solomonov, pa je obnovljen, pa je nestao i taj drugi hram obnovljeni, koji je zidan u vreme Zorobabela, pa su Jevreji bili razbacani po celom svetu, pa su se opet skupili tamo 48. Opet je oformljena država Izrael, opet oni sad pokušavaju nekako da tu gde ih je Bog postavio, da tu žive, ali ovi ne daju. Ista je priča. Znači, prošle su hiljade godina i ista meta, isto je odstajanje. Jednako neprijateljstvo prema tom prostoru gde Bog ima svoj narod i prosto oni ne žele ni po koju cenu, ni na koji način da Jevreji tamo žive, nego da to sve bude muslimansko i da oni tu budu glavni šefovi, jer tu nema, oni kažu, šta da traže Jevreji, to je naše. Otkud je njihovo, kad nikad nije bilo njihovo, niti može da bude njihova, ali đavo ih laže da je njihova i onda ima sav taj problem koji tu postoji. I zaista pitanje je šta će biti i kako će se cela ta situacija odigrati do kraja. U svakom slučaju nije dobro. Možda što se tiče Ukrajine, Rusi tamo su zaista u velikom zamahu. Oni koji su otišli tamo u goste u Rusiju su opkoljeni i trenutno ih uništavaju. Pokušali su s neke bočne strane da ih razvale, ali su ih oni tamo dočekali, pa su ih razvalili Ukrajince. Tako da cela ta priča i ono sa Ukrajinom ne ide u dobrom smeru što se tiče Ukrajine, jer baš jutro sam čuo koliko 18.000 oklopnih vozila, onda 600-700 aviona, onda ne znam koliko hiljada topova, koliko hiljada tih raketnih bacača. Pa to kad bi svo to oružje poređao na jedan prostor, to bi zauzelo nekoliko desetina kvadratnih kilometara da se to sve rasporedi, sve je to skršeno tamo. Ja si nešto mislim, kako rekaše, 600 protiv tih sistema kao HIMARS i kao S-300, 600 tih sistema uništeno, mi imamo 2 FK-3 ili neke FK kineske, nemam pojma. Dakle, koliko je tu oruđa uništeno, to je gotovo neverovatno. Dakle, po masovnosti uništenja ratne opreme, to što se dešava u Ukrajini je zaista fascinantno i zastrašujuće. I ljudske žrtve su kolosalne. Iako Zelenski govori o nekim 30-40.000 mrtvih, to je možda u jednoj nedelji, ali tamo toliko naroda je izginulo da je to zapanjujuće i zastrašujuće. I zaista svet ulazi u jednu zonu velikog haosa i velike nestabilnosti, velikih ratova koji mogu da se završi i na ovaj ili onaj način. Ne svi ratovi koji se otpočnu ipak se jednog dana završe, dakle dođe kraj tim ratovima i to sve stane, ali svakako da situacija trenutno nije dobra i naravno, mislim, taj rat na Bliskom istoku i to u Ukrajini
može da preraste u nešto mnogo veće, ali nekako se svet sve više polarizuje i sve više priprema za nešto veliko što dolazi. Kada su sedali na gori Maslinskoj, pristupiše Hristu učenici nasamo i kažu mu, kaži nam kada će biti tvoj dolazak i kraj sveta. Kada će se desiti kraj sveta, to je bilo pitanje. I mnogo puta smo ušli u ovaj tekst, ali i sada je prilika da ga malo pročitamo. I odgovorujući spasitelj reče im, čuvajte se da vas ko ne prevari, jer će mnogi doći u ime moje govoreći ja sam Hamašija, i mnoge će prevariti i čućete ratove i glasove o ratovima i gledajte da se ne uplašite, jer treba to sve da bude, ali još nije tada kraj. Čućete ratove i glasine o ratovima, gledajte da se ne uplašite, jer sve to treba da bude, jer još to nije kraj. Dakle, svi ti ratovi koji su sada u toku, koji mogu još da se dese, ne znače da je došao kraj. Dakle, to je samo prelazna etapa u neke nove ratove. Zapravo, mir je pauza između ratova koji se inače dešavaju, jer će ustati narod na narod i carstvo na carstvo i bit će glad i pomor i zemlje će se tresti po svetu. E sada, ono što velika opasnost preti svetu, čovečanstvu, to je da smo imali izuzetno sušnu godinu, da nije baš najbolje rodilo, i ako dođe do tog haosa tamo na Bliskom istoku, većeg haosa, da se Amerika uključi, Izrael da krene da pokušaju da razvale Iran, onda u tom slučaju naftni derivati će izuzetno poskupiti, i to baš izuzetno poskupiti, i ne samo da će oni poskupiti, nego ih neće ni biti dovoljno, i to će biti jedno stanje, jedna situacija kada se može desiti da će biti velikih problema i sa lancima snabdevanja hranom i sa proizvodnjom i setvom i sa žetvom koja treba da dolazi posle toga i sve ostalo što sledi iza toga, sve će to biti prilično nestabilno, prilično ugroženo. I zato kaže Hristos, čućete ratove, glasine o ratovima, gledajte da se ne uplašite, sve to treba da bude, ali nije još kraj. I ustaće narod na narod i carstvo na carstvo, kada se dve velike carevine ili sile sudare jedna sa drugom, kao što postoji velika opasnost da se NATO savez, gde je uključeno veliki broj država, sukobi direktno konfrontacijom sa Rusijom i njih baš svrbe prsti da to probaju, ali pošto sada imaju vrlo tu lošu situaciju na Bliskom istoku, jer oni su računali da krenu rat sa Rusijom, pa kad razvale Rusiju, da onda srede Iran i da srede Kinu i da onda nekako zaokruže tu unipolarnost, taj unipolarni svet, međutim, očito im ne ide baš onako kako su oni zamislili, nego se stvari odigravaju i na neki njima vrlo neprihvatljiv način, i sada to što Iran uradio, opet to može biti dobro Božje proviđenje, Božjeg prsta, Božje ruke, da se oni više fokusiraju na taj prostor tamo, da ne otpočnu cirkus tamo u Ukrajini, da oni ulete u Ukrajinu i u Belorusiju i da krenu na Rusiju direktno, jer resurse su prilično potrošili, i ne bi uspeli u tom blitzkriku koji bi oni svakako pokušali da izvedu, baš kao što je Iran u toku ove noći napravio blitzkrik, tu salvu raketa, tih taktičkih ili kakvi se zovu te balističkih raketa zapravo, kojima su gađali Izrael i napravili su im poveću štetu. Ja ne znam dokle će Izraelci imali te rakete da pucaju na te njihove rakete, jer oni to troše kao ne znam ja, znači jako brzo troše to. I očito je da u jednom trenutku neće imati. Recimo, ako im sada Iran ispali danas još 600 komada tih njihovih raketa, mada verovatno i oni to nemaju u neograničenom broju, onda će ovi biti baš u problemu da se odbrane, jer onda oni nemaju toliki broj tih raketa, a malo su se zaigrali, pa su svoje himarse i rakete koje su imali dali, to jest prodali Ukrajincima da bi uzeli pare, jer oni vole pare izuzetno mnogo,
i sada nemaju čime da se brane. Dakle, tu su se našli u problemu, ovi su im razvalili 20-30 tih F-35 aviona koji su jako skupe igračke i to dole na aerodromu nisu ni leteli. I tu će biti sada, bit će tu problema. Tako da to što se desilo tamo, nekako vidim kao prst Božji da ne bi došlo do eskalacije sa Rusijom, jer to ne bi svakako se dobro završilo. Ovo se može nekako završiti, opet je to nekako lokalno. Tu je Iran, tu je Izrael, tu je Amerika, malo makljaža tamo ovamo, ali ovamo ako bi se desilo, to bi već bilo nešto mnogo veće i mnogo, mnogo ozbiljnije. Zato kaže, ustaće narod na narod, carstvo na carstvo, NATO na Rusiju, NATO na Kinu, to su velike sile i bit će gladi, pomori. I svakako da to što se dešava u Ukrajini i to na Bliskom istoku može da izazove priličnu glad u svetu, jer ako dođe do problema sa snabdevanjem energentima, naftom, onda će biti problema. To je potpuno sigurno i glad u nekim delovima, pa i u razvijenim delovima Evrope. Možda neće biti glad, ali neće ni biti obilje, jer mi smo ovdje u Srbiji, pa i cela zapadna Evropa, Sjedinjene Države, navikli na obilje. Zaista smo navikli na obilje i, što bi narod rekao, prilično smo se ualili oko toga. O, pa fino ima to da se kupi ovo i ono. Međutim, možda ide vreme kada više neće biti toliko obilja, kada će biti sve prilično oskudno i sve prilično skupo i nedostupno mnogima, tako da ovdje mnogi ljudi u Srbiji žive na ivici gladi, pogotovo penzioneri. Oni imaju tako male penzije da to jeste problem, jer te penzije su dovoljne za normalno da se kupi hrana za 3-4 dana, a kad plate struju i račune ostale, onda imaju dovoljno za 2-3 dana da se kupi nešto da se jede, a oni treba s tim da se hrane ceo mjesec. I ako dođe do tog cirkusa kakav se inače najavljuje da može da bude, onda će stvarno biti i gladi. Dakle, neki ljudi će ostati gladni jer neće imati dovoljno sredstava da kupe, a ne samo što neće biti dovoljno sredstava, nego neće biti šta da se kupi. Jer mi smo to ovdje iskustvo imali kada smo imali super hiperinflaciju, kada je država štampala pare neograničeno, kao što sada radi Amerika, štampaju novce neograničeno, Evropa štampa novce neograničeno, mada je ta akumulacija bogatstva velika i tamo i ovamo, pa to se ne osjeća u toj meri, ali kad ima viška papirića i ima manje robe, onda postoju problemi i onda se roba povlači jer se ne isplati, jer to stalno rastu cene. I mi smo to sve prošli ovdje 92. 93. i bila je ludnica, zaista onako kolosalna ludnica. E, takva ludnica može da zadesi cijeli svet. Biće gladi, pomori, zemlje će stresti po svetu, a to je sve početak porođajnih bolova. I već sam u prethodnom videu govorio o tim porođajnim bolovima, zato možda će ovaj video biti pušten večeras odmah, zato što je ovo ovako sveže, pa sad da ne bi čekao 3 dana, dakle, na puštanje. I kaže, tada će vas predati na muke i pobiće vas i svi će narodi omrznuti na vas imena mojega radi. Što znači da će sva ova kriza koja sada postoji, koja može da se produbi, jer ovakvih krize je bilo i ranije, pa pučit će, pa nije puklo, može i sada to sve lepo da se smiri, nije nemoguće, da svako proguta svoju žabu i da bude mir, bar nekakav relativan mir. To može isto i sada da se desi, ali na kraju, kada, kako kaže tamo u knjizi Otkrivenja 11. poglavlja, kada dođe do velikog gneva među nabošcima, onda će se desiti haos. I kaže tu 15. stiha, i sedmi anđeo zatrubi i postaše veliki glasovi na nebesima, govoreći posta carstvo sveta onoga koji jeste, Hamašije njegovog, i carovaće vavek veka. Jer Hristos zapravo je onaj koji jeste utelovljeni, i 24 starešine koje sjeđahu pred Bogom na prestolima svojim,
padoše na lica svoje i pokloniše se Bogu, govoreći, hvalimo te, koji jesi, Bože svedržitelju, koji jesi, beše i bit ćeš, što si primio silu svoju veliku i caruješ, i neznabošci se progneviš. Dakle, kada Bog konačno preuzme, to jest kada Hristos, Hamašija, konačno preuzme vlast, i kada to bude bilo priznato na nebu, hvalimo te, ahajah, Bože svedržitelju, i neznabošci se progneviše. Kada on bude preuzeo silu veliku, carsku vlast nad ovim svetom, kada se završi ceo taj proces koji se odigrava pred tronom Božjim, onda će se neznabošci razneviti i dođe gnev tvoje vreme mrtvima da se sudi, da se da plata slugama tvojim prorocima i svetima i onima koji se boje imena tvoga, malima i velikima, i da se pogube oni koji zemlju pogubiše. I otvori se hram na nebu i pokaza se kovčeg zaveta njegovu hramu njegovu i beše sevanje munja, glasovi, gromovi, tresanje zemlje i grad veliki. U 12. stihu knjige Otkrivenja, 17. poglavlja, kaže, 10 rogova koji si video jesu 10 careva koji carstva još nisu primili, nego će vlast kao carevi za jedno vreme ili za jedan sat primiti sa zveri. Oni jednu volju imaju i silu svoju daće zveri i oni će se pobiti sa jagnjetom i jagnje će ih pobediti, jer je gospodar nad gospodarima i car nad carevima, i koji su s njim jesu pozvani, izabrani i verni. Kada kaže Hristos, svi će narodi omrznuti na vas, imena moje ga radi, u jednom trenutku sam Hristos, njegov plan spasenja, njegovo evanđelje će doći u žižu, u fokus svjetske javnosti. Svjetske javnosti koja će biti iscrpljena, izmorena od rata u Ukrajini, od rata na Bliskom istoku, od finansijske nestabilnosti, od klimatskog haosa koji vlada u svetu, jer je Bog dozvolio da dođe do tog haosa. I onda će neko morati da bude kriv za sve to što se dešava i što se zbiva. I zato Hristos kaže, svi će narodi omrznuti na vas imena mojega radi. Matej 24, gledajte da se ne uprište, treba da bude, jer će usvjeti narod i imena mojega radi, 29. stih. I tada će se mnogi sablazniti, drug druga izdaće i omrznut će drug na drug. Onog dana, mnogi postavljaju pitanje da li je vreme milosti isteklo. Naravno da nije, jer još uvijek nisu svi narodi omrznuli na Božje svete koje drže zapovesti Božje i imaju veru Hristovu. Dakle, još uvijek je relativna religijska tolerancija, ali dolazi trenutak kada to neće biti tako. Tada će vas predati na muke i pobit će vas i svi će narodi omrznuti na vas imena mojega radi. I onda izaći će mnogi lažni proroci i prevarit će mnoge, i što će se bezakonje umnožiti, ohladnit će ljubav mnogi. Još uvijek se nije desilo ta netolerantnost u svetu o kojoj govori Hristos. Predat će vas na muke i svi će narodi mrzduti na vas imena mojega radi. Znači, moramo da razumemo da vreme milosti još uvijek traje za verujuće, još uvijek niko nikom ne brani da ide u crkvu i da se moli Bogu. Još uvijek nije problem ako neko čita Bibliju, može neko da bude ismevan ako čita i ako se moli Bogu i ako veruje u Hristov dolazak, to se može desiti. Ali nema to što kaže Hristos, svi će narodi omrzduti na vas imena mojega radi, to se još nije desilo. I tada će se mnogi sablazniti drug druga, izdaće omrznuće drug na druga. Kada dođe do takvog stava u svetu, kao što je bio opšti stav da svi treba da prime vakcinu, pa oni koji ne primaju su smatrani uljezima, pa je bilo svakakvih predloga, to ste mogli da čujete na televiziji, svakakvih predloga, da oni ne mogu da uđu u prodavnicu, da ne smiju da izađu iz kuću, da budu zaključani. Ma, neverovatno su kreativni bili u zlu koje su smišljali oni koji su nametali ljudima da to moraju da prime. Isto to što je rađeno u vreme COVID-19, to će se ponoviti sa pričom o Hristu. Kada se svet bude našao u prilično neobranom grožđu, jednom sveopštem haosu i metežu,
onda će oni sve one koji su Hristovi optužiti za sve zlo koje je snašao svet. I za klimatske promjene, i za ratove, i za inflaciju, i za glad, i za nestašicu, i za sve živo što god da je zlo u ovome svetu, oni će napasti na Božji narod. Tada će se pojaviti mnogi lažni proroci koji će sve to potvrđivati i prevarit će mnogi, što će se bezakonje umnožiti, jer sve ovo što se dešava i na Bliskom istoku i u Ukrajini, i u Evropi, i u Americi, u celom svetu je direktna posljedica kolosalnog bezakonja koje vlada u svetu. Ohladneće ljubav mnogih, ali koji pretrpi do kraja blago njemu. I onda Hristos kaže i u to vreme i ispropovedaće se ili propovedaće se ovo evanđelje o carstvu po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima i tada će doći kraj. Kada se sva ta situacija toliko zakomplikuje, toliko svet poblenavi, baš načisto, onda će se evanđelje ispropovedati. To jest, kada Božji sveti budu bili omrznuti i kada će oni biti javno prozivani, ali će javno i odgovarati na prozivke koje će doći na njih, tada će se propovedanje evanđelja konačno završiti i u to vreme, znači u tom piku te istorijske nepravde prema Božjim svetim ljudima, u tom piku će se konačno zaokružiti misija propovedanja evanđelja i dobre vesti o Hristu celokupnom ljudskom rodu i onda će doći kraj. I propovedat će se ovo evanđelje o carstvu po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima i tada će doći kraj, kaže Hristos. I kada, dakle, ugledate mrzost pustošenja o kojoj govori prorok Daniel gde stoji na mjestu svetom koji čite da razume, i to se sada već odnosi ove reči na ono prvo razorenje Jerusalima koje je slika ili tip onoga što će doći pred direktni drugi Hristov dolazak, kaže predanje da je u to vreme, pre nego što je Jerusalim bio razvaljen, da su se noću u hramu čuli čudni zvuci, kikotanje demona, da je neki tamo, kaže, neko biće, čovek, je govorio da će Jerusalim biti uništen, da će Jerusalimljani i svi oni koji budu bili tada u Jerusalimu biti pobijeni. I oni svaki dan to govorio onako javno i onda su oni njega ubili. I onda je došlo opsedanje od strane Titusa, pa se on povukao, pa je došao Vespazijana, pa se on povukao, pa je došao Titus i razorio je hram i kažu da je pobijeno između 1,5 i 2,5 miliona Jevreja, jer je bila je Pasha kad je se to desilo. I svi su došli u Jerusalim da se poklone Bogu i tada je bilo gotovo. Isto je to i s ovim svetom danas. Evanđelje se propoveda već jako dugo. Ljudima se govori o Hristovom dolasku. Sve se nagoveštava da se bližimo Hristovom dolasku. Međutim, ljudi kažu, ma ne, nema toga ništa, ovo je rat, on će da prođe, pa će da stane, pa koji poginu, koji ostanu, opet će sve da funkcioniše i nekako nema pokajanja u narodu. I kada se situacija bude toliko zakomplikovala da će biti stavljen akcenat na one koji su Hristovi, svi će omrznuti na vas imena mojega radi, koji slede Hrista i drže se njegovog plana spasenja, onda će svet doći svome kraju. To se još nije desilo, tako da ljudi se još uvijek mogu pokajati, još uvijek se mogu vratiti Bogu, još uvijek traje vreme milosti, još uvijek je vreme da se vratimo celim srcem, umom i bićem Bogu, jer onda to više neće biti moguće kada se sve to bude bilo završilo. Veliki silni naš Bože, hvala neka ti je što imamo tvoju istinu, tvoju svetu reč. Hvala ti što živimo u vremenu kada gledamo i slušamo kako se ispunjavaju znaci Hristovog ponovnog dolaska, ti nas blagoslovi, da ti budemo verni i poslušni u ovom komplikovanom vremenu, da se držimo tebe, tvoje istine, tvoga puta, jer si ti Bog silan i moćan, svet i uzvišen. Zato te molimo ti, ako je ovo vreme da se konačno istorija završi, ti vodi ove događaje da to bude brzo, ako ne učini da se ova situacija smiri na Bliskom istoku i Ukrajini, da se konačno nađe neko rešenje,
da dođe do primirja, a tebi slava, sila, moć, čast, neka je na ljubavi i milosti što ćeš nam voditi, što ćeš nas voditi, dati nam mudrost kako da se krećemo, šta da radimo da bismo se održali u ovo super vreme, super krize koja je zaista jako velika i preti opasnost da preraste u nešto kolosalno što može napraviti ogromnu štetu i tvom planu spasenja i svemu ostalome. Neka ti je slava na ljubavi i milosti, na Sinu Tvome našem, Spasitelju Hristu, na uslišanoj molitvi večno. Amin. Lep pozdrav svima.